Gosti prelistavanja ovog jutra, kolega Dragan Popović Pop i Miroljube Dugi Damjanović, predsednik Sindikata sporta Nezavisnosti. Dobro jutro ili dobar dan, sada već dobrodošli. Dobar dan, pošto ja ustajem rano. Čuo sam i od vaših kolega da je ovo vreme za dobar dan već. Dobro. Da smo došli, bilo je dobro jutro. Jeste prelistali, jeste imali vremena, prelistate malo dnevnu štampu danas? Da, ja sam starovremski tip i volim da čitam novine, ne gledam, ne čitam ih preko interneta. Telefona, tableta, volim, imam neke svoje. Volite kartiju. Da, volim. Pa to je starinski malo i navika drugi karakter i onda... Šta vam je zaokupilo pažnju danas od naslova? Ništa posebno, ništa. Ova država prolazi kroz razno razne vremena, nešto mirnije i jedino što pratim, a stvarno pratim sem sporta, pratim kako se gradi ovaj autoput, to me fascinira. Što je moj drugar, isto košarka što vodi dole, pa i on je fasciniran kao stručnjak. Putevi su nam naravno važni. Dragane, šta ste pripremili? Koju nam priču sportsku donosite? Ovako, mnogo toga se dešava ovih dana. Miroljub Dugi Damjanović, mi pošto se tako dugo znamo, oslovljavat ću te kao Dugi. Šalim se. Dugi je, da ne preteramo sa tom pričom koja je godinom i decenijima već ispričana. Dugi je bio jedan od najboljih košarkaša one države SFRJ. Čovjek koji je sa radničkim, ono, sjajnom generacijom. Ove države SFRJ. SFRJ, kako se već zove, nije bitno. Tako se zvala, jel da? Bila je velika, na kraju krajeva. Zvali smo sa raznim imenima. Prvak države sa radničkim, ono, doba kad su bili Zvezda, Partizan, Dugi, podsjetim, Lokomotiva, Olimpija, Jugoplastika. Zadar. Fenomenalne ekipe. Dakle, to je već 1000 puta rečeno. Dugi je, verovatno, starije generacije mnogo bolje poznao, ali pošto je košarka njegov sport, ja sam sve ovo ispričao samo da bih bacio akcenat na temu koja se zove ženska reprezentacija na prvenstvu Evrope. Nisu baš najbolje krenule naše devojke u odbrani te titule. Muška reprezentacija bi trebalo uskoro da se okupi, odnosno Đorđević dobije i spisak, pa neka to bude gro onoga ili prva tema za danas, umoljom da kažem večeras. Da. Pa malo onako digresija, što kaže gospodice ili gospođi. Koliko država? Ja sam, ne pomerajući se sa stolice, proživio u 8 država. Znači nisam mrdno, nego se države menjale oko mene. Pa dobro, onda uopšte neko te zove za jubilej, ču. Zašto reprezentacija ženska fascinantno je okupljena, bila mnogo dobro, mnogo dobar, nije to posao, mnogo lepu stvari uradila sa Marina Maljković. Sada je malo druga konstelacija. Jedna od najboljih igračica nije igrala prvo kolo. Ovaj sistem takmičenja je napravljen da ove velike ekipe mogu da se vade malo kasnije u takmičenju. Vidjet ćemo kako će odigrati. Kako se moj drug Karadžić postavio tamo, kako ga slušaju, poštuju. Marina je imala jedan poseban stav i ja da kažem da je mnogo teško biti ženski trener. Strahovito teško. Kao muškarac ili uopšte trener ženske ekipe? Uopšte trener ženske ekipe je jako teško biti. Zašto? Ne bih da ulazim, imamo samo 10 minuta, veliki broj tema je pred nama. Ne, molim vas. Pa zato što su potpuno drugačiji psihički sklopovi i žene su malo iznad i komplikovanije i kompleksnije za vođenje, verujte. Najveće poštovanje ovoga što sam rekao, ne kao... kao ni podaštavanje, znači kao poštovanje kategorije ženskog trenera, vrhunskog ženskog trenera. Zato kažem da imam utisak da će dobro su spremne, dobro, nije to bilo ni loše juče, jedno što ne ide baš na svim linijama i mislim da će ta forma se penje i meni ono njihovo prvenstvo što je uzela da se ova Maljkovića ne nasmeje. To je bilo fascinantno. Da su iznervirali sve i sve. E pa tu smo. Znači, talentovani smo za to i koliko god nas je malo dobili smo. A kako vam u odnosu na ono neko vaše vreme danas izgleda košarka? Nekako sve se promenilo u sportu. I ne kažu džabe da su danas nekako vrhunski sportisti moderni gladijatori. Kažem, onda je...
To je moj smisao života i ja sad mislim najviše na sebe, na svetu volim, ali nije baš to tako. Bilo je, i onda je bilo, onda kad smo bili u ono vreme, mi smo bili, Beograd je bio centar sveta, verujte. Mi smo igrali neku košarku koja je bila atomska, ko se seća, i svi oko nas. I u to vreme to je bila takva košarka. Mi smo mnogo trenirali, nismo mi bili baš naivni u smislu angažovanja i tako. Drugo, imali smo malo više vremena za trening i pripreme i to ćemo kad budemo pričali o Saši i reprezentaciji. Imali smo strašno puno vremena, ne strašno, ali mnogo vremena za neke napredovanje od aprila pa onda neke turneje po Južnoj Americi gde se napredovalo. I sad je, onda se traži način da se bude što bolje u takvom ambijentu. Pa onda neko se ugleda na Amerikance, pa onda Amerikanci malo kupuju od Evropljana. Jedna je činjenica, to stoji. Ovo ne može niko da me ubedi da nije tako. Nas je malo, znači jako nas je malo. Mi imamo stanovnika koliko Amerikanci i Rusi košarkaši. Govorimo o malom sportu. I sad Amerikanci, ako im treba mali riđi, on ga zavuče u džak. Ako im treba klempavi, on ga, ako ne valje, on ponovo zavuče ruku. Malo parafraziram i... Kod nas morate da birate igrače i da pravite selekciju, da ga čekate do 20. neke godine, ne bili od njega nešto izvukli, a strašno smo talentovani za sportove, da se igra brzo, da ima malo igrača na terenu, da se mnogo brzo razmišlja, jer sport je pre svega jedan neverovatno veliki intelektualni napor, pa tek onda sve ostalo. Kako ocenjujete ove mlade momke? Mislite danas? Da. Opet smo dobri. Mislim, fantastični smo. Opet nas je jako malo, mislim da sistem možda malo treba se popravi u smislu da se baza, da ne idemo mnogo napolje, da ostajemo ovde i to je sad cilj ovog posla kojim se bavim ja trenutno, ali je činjenica da smo i tu talentovani. Sad, ne kažem da su Jokić i Teodosić proizvodi sistema, ali uvek se pojave neki Jokić, neki Teodosić koji nam... Dugi, ova tema može, čini mi se koliko si nam dala prostora, Elem, ova tema može da uzme po dan, dva. Cilj ovog sastanka danas sa tobom, bar za mene, je to što si nedavno postao predsednik sindikata Sport nezavisnosti. To je nešto što ljude, kad se pomene sindikat, odmah asocira na neku lošiju varijantu nekog branjenja, nekog kad je u nekom problemu. E sad, u sportu, čini mi se, to ide drugčije. Ili je bar uvek u sportu išao nešto drugo? Šta to predstavlja na kraju krajeva i ta organizacija i čemu sve to? Znate, kad je nešto novo, pa i meni malo nepoznato, uhvatit se posle razgovora sa nekim ljudima kojima verujete i uglavnom su svi iz sporta, ne uglavnom svi su iz sporta. Znate, kod nas ono izreku, pre rata ništa nismo imali, došli Nemci, uzeli sve, pa nije baš tako. Znači, ajde malo u ovoj zemlji da neko uradi nešto za, ne protiv. I ne volim reći problem. U suštini problem je preći ulicu. Sve je problem. Ako tako posmatra. Da. Ali ja bih rekao da to su neke zadaci koje bi trebalo da nas sport vrate neke... Ne da vrate. Po rezultatima mi smo dobri, nego da pravimo ambijent takav da se promeni, da deca više veruju, da roditelji više veruju, da budu zaštićeniji, sindiko je grčki izraz za neko bdenje nad ljudima. Ali ne onaj klasičan sindikalni rad, borba za višak vrednosti, koji se u sportu odnosi na 30% ljudi koji su zaposleni. Administriranje u sportu je negativna kategorija. Ne u smislu da ne treba, nego umnožavanje saveza. Nekad je vodila savez Sonja Mladenović sama sa dvoje, troje i Veliku Jugoslaviju i celu ligu i sve znam. Znači, to je u suštini, suština je da ostvorimo ljudima mogućnost da se takmiče. Kad je takmičenje u pitanju, mi smo neverovatno talentu. Znači, znate što znači poraz? Kad te ubije neko pa da se digneš ili pobeda, kad se uzdigneš pa da se spušiš momentom. To je neviđena kategorija koja formira i zdravlje i status i obrazovanje dece i sve što bi im trebalo dovede do nečega da se pojavi Saša Đorđević, Đoković ili bilo ko koji posle privuče još 50.000 na terenu. Normalno sa ulici. Ovo što Đoković sada, to je sport ljudi. Strašan mentalni napor da se vrati ako hoće. Da pokuša da se vrati. Jeste, i večernje novosti pišu o tome i kažu da neće Novak tek tako nestati, odnosno to je izjavio John McEnroe za novosti. O ovome može da se čita danas na strani 39 u večernjim novosti. Mi možemo i da navijem ili navijem. Ja navijam, ja tek sad navijam. Ali volim... Znate kako?
kako da vam kažem, on je u teškoj situaciji. On je vrh. On je uradio sad svi. Znate, kad nemaju argument, kaže, zaradio me. Šta je zaradio? Dao bi sve to samo da ponovo digne. Ne postoji nešto što je pobeda, da on sam sebe pobedi sad trenutno ako nađe motiva. Ali ne može ni stalno biti na istoj, jel tako, poziciji. Može, ako treba do kraja života ima da bude, to je sport. Shvatite, to je nešto što... To je sport. Dobro, ka tome se teži. Blic danas piše, evo kad smo kod sporta, nekako treba istaći i uvek se trudimo da istaknemo mlade talente. Budućnost Srbije, Marko Milanović, kažu najmlađi i najuspešniji šampion među šahistima. A naslov su stavili Mike Tyson šaha. Baš lepo. Ovo je inače devetogodišnji dečak. Pa ne znam zašto je Mike Tyson. Nemilosrdnost u šahu je druga kategorija. Ali je to izuzetno naporan, taj šah. Znate kako, kada vas neko, da ga ne udarite rukom, neko vas dobije. Bilo je i takvih u šahu. Verujte, šah je izuzetno težak. Težak i ovako, to je na granici sporta. Znam da je stalno bilo na te olimpijade u sportu i u šahu, pa mislim da izuzetno razvija kod naše dece. Nekad je bilo kod nas, koliko sećam, jako popularno. Pratili smo šah. Ali evo, izgleda da se ta popularnost vraća i to je dobra vest. Da bih odvojio šah od sporta, najiskrenije. Šah može da izazove takmičenje, a može i matematika, fizika, nije bitno. Takmičenje je egzaktno. Znači, rezultat je egzaktan. Pobednik, poraženi, s te strane je neosport. Mi sad konstatujemo da je neko dete vrlo uspešno takmičarski u šahu, ali za šah, ja mislim da je... Pazite ovaj interesantan naslov, isto u Blicu. Kaže, rakija je kao žena, zato je muškarci toliko vole. Sonja Broćeta, prva žena vitez rakije u Srbiji. Kaže, jedna i druga mogu biti melem i otrov. I rakija i žena. Šta kažete vi? Složen se s konstatacijom, ali nije to baš tako. Ne bih rekao. Da ne mogu jedna i druga biti otrov? Ne. Ovo prvo sigurno može bude otrova sa ženom. Verujte, nije to baš tako. To je malo... Dobro, ovo je šaljiv naslov i rakije nekako... Nema Srbije i Srbina bez rakije. Nekako naše domaće biće. To ne volim da čujem. Zašto? Svaka zemlja ima neku svoju tradiciju i piće koje će ponuditi strancima. Ja bih rekla da je to u Srba uvek rakije. Ne volim priču o takvoj vrsti promocije. Zato što zabranjeno reklamiranje alkohola. Pa dobro, da. Ovo je više kao naslovi novine i turistička priča. Ne znam, meni je ova priča naprosto, kako kažem, radio bih nešto ovo i drugo. Ajde, izvoli, Dragane. Ovo smo rekli samo kao interesantan naslov. Mi smo završili priču o sindikatu sporta. Mene i dalje zanima u kom kontekstu vi stojite iza onoga što se zove sport i, pošto ne voliš reći problem, ali bilo šta da se nekome pojavi kao prepreka, gde tu u sportu nastupa sindikat? U principu, kod zaposlenik, pravna služba sindikata radi kod zaposlenik na rešavanje zadataka koji se postavljaju pred njih. Kod nezaposlenih, znači tu dolazi i sportski radnici kojih nema, kojima treba pružiti ambijent da se ponovo vrate. Oni su digli na sport. To je jedan sistem, znači država uređuje sport zakonom okvirno okolo. Međutim, uslovom rečeno, niko neće se meša u sport kao to nevladine organizacije, mada svi političari ulaze u sport. E sad, taj deo unutar sporta treba da se reši na jedan način koji bi trebao da ambijent koji se kod nas pokvario vremenom, zbog 20-ak i nešto godina problema, stvarno imamo probleme, da taj ambijent popravi. Taj ambijent se može popraviti samo tako što ćete pružiti ljudima sigurnost u bavljenju nečim. Znači, roditelj ima zaštitu od menadžera, deci zaštitu isto od menadžera, zdravstvenu zaštitu, zaštitu od bilo kakvih manipulacija decom, pre svega decom. To Dugi delo je vrlo onako, kako da kažem, delo je kao opasan posao, ali sad imali vas dovoljno hrabri. Ne, nije opasan i ti treba neka posebna hrabrost i to, verujte, s kim god pričamo, svi prepoznaju to i s tim treba neko se uhvati u koštac, jer očigledno nema kapaciteta u samoj državi da se to prepozna. Ne da se prepozna, nego da se uhvati u tim, ili opasno. Mi treba pomognemo državi da se provodi zakon potpuno.
a ne sprovodi se. Pa onda da poboljšavamo zakon, da duvamo nekom u leđa, da olakšavamo posao, da se taj zakon poboljša u meri koji treba da se poboljša. Normalno smo mi najpametniji, nego jednostavno treba inicirati. Znate kako, pored mene su i Rada Perezanović, i Miško Marić, i Ljupčeš Đugić, i Dejan Šuput, i Voja Tabački, i Olja Krivokapić. Svi su u sportu ceo život. I svi znaju se. Ne, da sam prošto i Anđelija. Anđar Arbutina, da. Izvinjam se svima što govorim devojačke prezimene. Nema problema, ali verovali ili ne, mi smo stigli do kraja prelistavanja. Ja bih samo podsjetila još gledaoce na još jednu lepu sportsku trku sutra, trka u Zavalski toranj. I to je inače, pored trke uz Beograđanku, jedina trka uz stepenice u Beogradu. Trka počinje sutra u 10:30 časova. Hvala vam mnogo što ste bili gosti prelistavanja. Ste vi probali kad idete stepenice vam gore? Pa ja moram priznati da nisam. Dragane, ti? Nisam. Probao jesam, ali ne tom brzinom. Znači, kad se takmičim sami sobom, pa mrak okolo, pa da li da odustaneš, da ne odustaneš? Ja sam dugi, sticam okolosti, radio par tih takmičenja na svetu. To je već stvar koja ima svoju tradiciju. Ali moram da kažem da sam videla vatrogasce, kada je bila trka vatrogasaca, radila sam i krenula sam dole, čekala sam lift i jedan vatrogasac je ušao, popeo se tek, onako baš je bio da kolabira. Ja kažem, da li vam je dobro? On kaže, ja nešto mi je poznao. Bilo mi je dobro na 12. I dala sam mu čokoladicu, da, zahvalim. Ja sam iz tvrdoglavosti i znatiželje, ne zato što sam mnogo lud, nego sam htio da vidim kako to izgleda, popeti se davno, davno, sad u ovim godinama, mislim, kad bi to uradio, ja bih. A zamisli da trčiš? Ali bilo je hodanje, trebao je izaći do gore. U zgradi je u četvrtom spratu bez lifta, znači više puta dnevno, kad zaboraviš mobilni, to će poludiš, a moraš. Problem nije sam taj broj koraka, to ljudi rade, recimo, napravo, nego nedostatak vazduha, zatvoren prostor, to su najveći problemi. Tu čovjek mora bude uvežban. I zavisi da, koliko je ko spreman. Govorimo o takmičenju, trčenju. Znate kakav je to napor mentalni, da se on savlada sebe, da ne otara sve i da prekine na pola, trčati u Zavalski toranj, tamo je 108 metara, koliko je ovo, ne znam. Ne znam, ima mnogo, mnogo, 500 i nešto stepenika. Hvala vam još jednom. Miroljub Dugi Damjanović i kolega Dragan Popović-Pop bili su gosti prelistavanja.